Pozdrav ljudi, ako možete samo da mi potvrdite da li se čujemo dobro, da li je slika u redu. Krenuo sam malo ranije kao i uvek. Hvala vam na potvrdi. Hvala što se uključujete. Sačekat ćemo regularnih 15 h, pa koliko vas bude bilo. To je to. Dosta vas je što na fejsu, što ovako napisalo da bukvalno svi ste pomislili na isti film, a to nema veze s tim filmom. Svi ste pomislili na film gdje glumi Srđan Žika Todorović, Sergej Trifunović, gdje je Srđan Žika Todorović onaj porno glumac i tako dalje. Priča jeste bolesna što se tiče tog filma, ali u tom filmu se bukvalno ne vidi ništa. Tako da jedino mogu da kažem da je priča poremećena, a film u kome ću vam ja pričati, em je priča poremećena, em su scene nenormalne. Po meni, takav film ne može da režira normalna osoba. Ja ne znam ko je taj režiser, reći ću vam o kom režiseru se radi, ako neko od vas zna, ok. Glumci koji tu glume, video sam da se pojavljuju sada po ovim novim serijama. Jedna od glumica je čak i voditeljka neke emisije, ja mislim na Pinku, ne znam koja emisija je u pitanju, uglavnom opet neka glupost tipa ono kao DNK i te fore. Film nije noviji, nije ni nešto sad pretjerano star, ali nije novi film. Ja sam slučajno naletao na taj film pa otprilike pre godinu dana i to sam nešto uhvatio od pola na televiziji. Nisam znao o kom filmu se radi. Bukvalno ono kad sam vidio, rekao šta je ovo, da li je moguće da smo mi ovo napravili, da smo mi ovo snimili. I posle ne znam koliko vremena meni to iskoči na YouTube-u. I ja po naslovu, rekao ajde da uđem, naslov mi se učinio interesantnim i onda u stvari skontam da je to taj film koji sam u stvari već uhvatio od pola. Kad vam budem rekao, vi ako budete želili da vidite da li je stvarno film takav kao što vam ja kažem, ukucajte ga, naći ćete ga lako. Prvo mi je neshvatljivo da takav film može da bude na YouTube-u, ali dobro. Meni YouTube lupa kazne za neke reči koje izgovorim, a ovamo se puštaju boleštine, ali dobro. To je opet već do njih. Ništa, pre nego što budem krenuo, vi možete da stisnete svi po jedan like, kako bi se ovaj videoklip širio, kako bi ga YouTube gurao. I naravno, ko želi da podrži rad kanala u vidu donacije, već znate, sa vaše desne strane imate dolar, kliknete na dolar i tu simboličnom donacijom podržite rad kanala. Hvala svima unapred, na lajkovima i na podršci. Hvala vam pre svega naravno što odvajate svoje vreme da gledate i da slušate mene. Neću danas pričati 2 sata, večeras idem da radim. Potrudit ću se da to bude sat vremena maksimum. Evo ovako, pošto bi trebali, ja sačekamo još tih nekih 4 minuta, nema potrebe, krenut ćemo odmah. Film se vodi kao horror drama, snimljen je 2009. godine. Režirao ga je Mladen Đorđević. Ja ne znam ko je taj gospodin. Prikazan je na festu 28. februara 2009. godine. Internacionalnu premijeru film je doživeo u Koreji na filmskom festivalu u Pušonu. Grad, bukvalno, nisam ni očekivao da će se drugačije zvati, osim tako Pušona, Pušika i tako dalje, jer definitivno film i zaslužuje da se prikazuje u nekom gradu koji ima takvo ime.
glumica o kojoj sam pričao, koja je voditeljka neke emisije na Pinku, se zove Nataša Miljuš. Ne mogu da se setim tačno koju emisiju vodi, da ne lupam, ali ja mislim da je nešto tipa DNK i tako nešto. Uglavnom neka glupost u pitanju. Pa mislim, čime na Pinku ne može da bude normalna emisija, ali dobro. Film se zove Život i smrt porno bande. Ne znam da li je nekad neko od vas čuo za taj film. Film traje negde oko 2 sata. Pa kažem, kad budemo završili, možete da pustite, pa onako da premotate scene brzinski, da vidite o čemu se radi. To je takva boleština. Ja nisam mogao da verujem da neko može da izrežira takav film. U tom filmu bukvalno imate scenu gde dva muškarca seksualno opšte na bini u bioskopu Partizan. Naravno, scena je uzeta gde se prikazuje krupan kadar kako seksualno opšte, uzeto je iz nekog filma za odrasle. Tako da bukvalno vidi se sve. Nije kao ono što ste pomislili srpski film. Srpski film sa Žikom Todorovićem jeste, ima bolesnu priču. Sve to stoji, ali tu bukvalno ne vidite ništa. Jedino što, eto, može da priča da vam bude bolesna, a ovde, kažem, eto, naravno nećete moći da ga gledate sigurno. Možda će neko i moći da ga odgleda. Ali možete čisto da pustite pa da premotate scene da vidite koja je to boleština. Ja ću vam ukratko ispričati. Radi se o nekom tipu koji je režiser i on kreće da skuplja glumce koji će glumiti u njegovim tim filmskim ostvarenjima. I oni kreću po Srbiji, po selima, gde organizuju porno pozorište, gde ima i tramvestita, bukvalno glumac koji glumi tramvestita, glumi sada u seriji, ja mislim da glumi u seriji Klan. On glumi tramvestita u tom filmu. Glumac se zove, sad ću vam reći, glumac se zove Ivan Đorđević. Gde on na toj sceni u tom kao porno pozorištu oralno zadovoljava, čini mi se, magarca ili konja. Ne vidi se kako, ali vidi se kako uzima organ od magarca, totalna boleština kako ga uzima u ruke. Totalno bolestan film. I u jednom trenutku pojavljuje se neki čovek iz Nemačke koji njima nudi posao da će oni mnogo više novca zaraditi tako što će snimati kako vrše egzekuciju nad ljudima. I oni počinju to da rade. Scene su urađene toliko realno da je to strašno. Na kraju filma oni izvršavaju samoubistvo. S tim što kažem, to je film toliko, ja ne znam stvarno kome to možda bude interesantno i kome može taj film da bude, ne znam, ono neko filmsko ostvarenje ili šta već, umetnost, kako god to zvali. Ono je, sačuvaj Bože, ja kažem, kada sam prvi put video, nešto sam od pola bio uhvatio na TV-u i posle ne znam koliko vremena na YouTube-u vidim naslov i rekao, šta je ovo, mislim, život i smrt porno bande, šta može ovo da bude? Rekao, ajde da uđem da pogledam. I onda kada sam ušao, prvo što na početku sam video da se radi o nekoj boleštini, međutim, kada sam došao do dela odakle sam uhvatio film, shvatio sam da je to taj film koji sam gledao nekoliko meseci pre toga. Kažem svakom, eto, neka uđe i neka premota scene, vidjet ćete da onaj film sa Srđanom Žikom Todorovićem je bukvalno mala maca u odnosu na ovaj film.
ovaj film je totalna katastrofa, ja ne znam kako nije zabranjen. Znam da su ljudi pravili haos zbog filma Šišanje, koji je u odnosu na ovo stvarno umetnost, da kažem. Za to su ljudi pravili problem. Koliko znam, nešto je bilo priča da će da se zabrani ovaj taj srpski film sa Srđanom Žikom Todorovićem. I da li su ga zabranili, ne znam, a ovaj koliko vidim nije zabranjen, može da se nađe, da se gleda. Totalna boleština, ono, i koliko sam ja pronašao, režiser je to režirao, samo sekund, po sopstvenom scenariju. Znači, on je režiser i scenarista, taj gospodin Mladen Đorđević. Znači, to je njegova ideja, njemu je to palo na pamet da izrežira, da iscenira i tako dalje. Ja ne znam stvarno kako je moglo to njemu da padne na pamet i odakle mu ideja da snima ovaj da snima takav film, pošto je ono stvarno, ne znam, ono je bolest, baš bolest. Imamo mi razne filmove koji su, da kažem, gadni, domaći i tako dalje, ali ovo nije gadno, ovo je bolesno. Ovo je boleština teška. Znači, ja ne znam prvo ti glumci kako su prihvatili da glume u takvom filmu, to mi pre svega nije jasno, jer ne mogu da shvatim da neko može da prihvati da glumi ovaj... I vidjet ćete glumce koji su poznati, koje ste viđali po ozbiljnim filmovima. Gde u jednom trenutku u šumi dolaze, ne znam, stariji glumci, koje, opet kažem, viđali ste po nekim ozbiljnim filmovima, gde bukvalno siluju ovu porno bandu, muškarac siluje muškarca, katastrofa, užas. I bukvalno je urađeno tako da se sve, ono, mislim, ne vidi se sad u svakoj sceni sve, ali ova scena u pozorištu, u bioskopu Partizan, što je snimljena, ja mislim da je bioskop Partizan u pitanju u Beogradu, gde muškarac sa muškarcem seksualno opšti, oni su uzeli scenu iz gej porno filma i ubacili su je u taj film. I taj film se vodi kao horror drama. Znači, niti je to drama, niti je horror, to je film, ne znam, sa psihijatrije. Bukvalno katastrofa. Većina vas ovaj, koji su mi se javili ovaj, na fejsu, pomislili su odmah da je film ovaj, gde glumi Srđan Žika Todorović. Opet kažem, po meni taj film jeste bolesna priča, ali nisam video neke scene da su, ono, ne znam, strašne, da mi se smuči život i tako dalje. Ovo pustite da vidite i ja mislim da u životu nećete ovaj videti gori film. Ljudi pišu da je zabranjen. Evo, sad ćemo da vidimo odmah da li je zabranjen. Nije bio zabranjen prošle godine. Dobro, koliko vidim, scena ima, scene mogu da se nađu određene. Moguće da su sklonili ceo film, ali određene scene, koliko vidim, mogu da se pronađu. Ma može sigurno da se pronađe i ceo film 100%, ubačeno je to nekako, drugačiji je naslov stavljen kako bi prošao na YouTube-u. Ja mislim da i tada kada sam ovaj, ja našao na YouTube-u nije bilo baš tako, nego su bile ubačene neke kvačice i tako nešto kako bi prošlo. Ovaj, ali kažem, pogledajte ove scene koje su ostavljene, bit će vam jasno o čemu se radi, a i siguran sam da negde može da se pronađe taj film. Baš me čudi da ga nema na YouTube-u, jer prošle godine, ja mislim da prošle godine je meni iskočio taj film na YouTube-u i da sam ga baš na YouTube-u ovaj, bukvalno pogledao prvu polovinu. Eto, i Valentina kaže da je sklonjen. Moguće da je sklonjen, jer definitivno i treba da bude sklonjen. Takav film, ja ne znam prvo ko je dozvolio to da se emituje u bioskopu ili bilo gde na festivalu.
Još zamislite da je dobio nagradu u taj film za nešto. Mislim, to je katastrofa. Užas. Ne znam samo, evo, da, ba kažem, ima sigurno na nekom sajtu može da se pronađe 100%, garantujem da, da može, evo kažu da ima na, i to iz dva dela, znam sigurno da, da može da se, da se pronađe, jer bukvalno ne postoji film koji ne možete da pronađete. Ja sam za taj film bio, čuo nešto davno, davno još, ne mogu setim ko mi je bio ispričao, ali mi nije ispričao da je toliko odvratan. Nego ono, kao domaći film, ne znam, porno ekipa kreće kroz Srbiju da snima te filmove i to. Preko dobro, mislim, ono, šta, imate recimo onaj film Dorčal Manhattan, koja je neka kao blaga erotika. Ja sam očekivao nešto u tom fazonu da je i ovaj film. Međutim, ovo je nešto, kad, evo, Veljko kaže, ima na internetu. Pa ja mislim da bi trebalo da ga ima, jer ja, koliko se sećam, prošle godine, ili to je možda čak bilo i ove godine, februar, mesec, mart, otprilike, da sam ja naletao na taj film na YouTube-u. Tako da, jedino ako su ga sklonili posle toga. Ali mislim da nije bilo prošle godine. Ove godine, februar, februar ili mart, mesec, ja sam naletao na, na taj film. Ne znam da li ste gledali, ali na internetu kruži video o onom manekenu što je ubio svog momka i posle opštio sa njim i sve to snimio i posle njegove delove poslao poštu na rad. Mama bez blama, ne znam, stvarno prvi put čujem za to, ali uopšte me ne čudi šta sve može da se pronađe na internetu, jer ovo je, mislim, katastrofa. Samo ukucaš ime i odmah iskoči. E, pa ne znam, Veljko, gde si kucao. Ako si kucao na Google-u, ne čudi me da, da si ga našao. Ja sam na YouTube-u pokušao da, da pronađem. I nema ga sada. Film Dara iz Jasenovca, to nisam gledao. Čuo sam da su se neki nešto bunili zbog tog filma. Ne znam, kažem, ja ove novije filmove ne volim da gledam. Za mene su to, ne znam, ne sviđaju mi se ovi novi filmovi. Prvo što glumci koji sada glume, po meni, ja ne znam da li oni ne znaju da glume ili sam ja navikao na one starije glumce koji su stvarno znali da improvizuju i da ubace nešto svoje u film i tako dalje. Recimo, ne znam, gde je glumio Koja, Bjelogrlić, Nikolić, to su za mene bili glumci koji su stvarno znali da kad gledaš film da bukvalno deluje realno. Ovi sada novi, po meni, nemam pojma, ne dopada mi se kako, kako ovi novi glumci glume. Daleko od toga da sad da sam ja kompetentan da ja pričam ko je dobar glumac, ko nije, ali imam pravo da kažem da mi se nešto ne dopada. Ne mogu da se porede sa onom starom glumačkom ekipom. Bukvalno ne mogu da se porede. Ne znam, Danilo Bata Stojković, Bata Živojinović i to, ovo, mislim, Mustafa Nadarević, za njega jedino nije mi se dopalo, on je dobar glumac, a Mustafa Nadarević, ja se izvinjam, prebacio sam se, Mustafa Nadarević je ovaj što je glumio u Lud, zbunjen, normalan, odličan glumac, super glumac. Prebacio sam se na jednog drugog glumca što je nešto bio pljuvao po Srbima, a glumio je u našim filmovima. Prebacio sam se na drugog glumca za malo da se izletim, da kažem nešto, a da uopšte nije taj glumac u pitanju. Film Sav, to je beše ono Testera, ako se ne varam. Pa šta znam, meni, ja ono u principu volim te, kažem, ja volim da gledam horror filmove, samo da nisu sa vanzemaljcima, ne znam, nekim čudovištima i to su mi budalaštine i gluposti. Ali horror filmovi gde su ono ljudi ili neki, ne znam, demoni i to u redu, samo da nisu vanzemaljci. Ako su vanzemaljci, to je za mene budalaština i glupost. recimo ima onaj film, isto horror film koji je po meni savršen, Slagalica smrti. Ima nekoliko delova, super je film, kažu horor, po meni je to psihotriler. Jer, šta znam sad, za mene su sve to psihotrileri, ja ne mogu to da nazovem hororom.
I te filmove volim da gledam. To su mi okej filmovi gde bukvalno ono, do kraja filma ne možeš da povežeš ko je ubica i ko vrši ta nenormalna krivična dela, bukvalno kasapi ljude. I ima dosta filmova za koje nisam ni znao bukvalno da postoje, a super su filmovi. Film Kocka, okej, prvi deo i Kocka, čini mi se da je to zadnji deo koji je snimljen, ali u tom delu se bukvalno radnja dešava, ljudi koji kontrolišu Kocku, eto, jedino ta dva dela mogu da kažem da su mi okej, a ovo ostalo, šta znamo. Ana Hostel, to je beše kada oni turisti dolaze u grad, pa njih onda, ne znam, kidnapuju i odvode ih tamo, pa ekstra film. Da, nisam mogu da setim kako se zove taj film, gledao sam taj film, ekstra je film, i on ima, čini mi se, dva ili tri dela. Da, a bogati plaćaju za mučenje, po meni, savršen film. Dobra, dobra je priča, dobra je radnja, super je snimljen film, pre svega. Nisam mogao da setim kako se zove, hteo sam da kažem, ali stao mi je mozak, pa nisam mogao da setim kako se zove. I drugi deo je dobar, i drugi deo mi se sviđa. Prvi deo jeste super, i drugi deo je dobar. Treći deo ja ne mogu da setim uopšte da li sam gledao. Ne mogu da setim da li sam gledao treći deo. Mene nije strah, ali sanjam strašno. Iskreno, što se tiče toga, ja davno sam prestao, kad odgledam neki film, da to sanjam. Kao klinac jesam imao problem sa tim i znam da pamtim film kao klinac. Ima i sada taj film, ali u novijoj verziji. To je film It ili ti to, o onim klovnovima. I znam da kada sam gledao morao sam da gledam horror film, iako znam da ću posle toga kad budem legao da spavam, da ću se buditi, da će mi biti ono katastrofa. Opet kažem, ali taj film To sa klovnovima, stariji onaj, ne ovaj sada, što video sam ovaj noviji što je snimljen, ne znam, ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se kako je urađen, nije to to. Možda ni sada ne bi bio strašan onaj koji sam gledao kao klinac, ali ovaj sada što je snimljeno, ovo je, mislim, totalna budalaština. Po meni, ne znam ko može da se uplaši od bilo čega. Film Chucky, on ima nekoliko delova, isto koliko ja znam. Ima ono, Chucky postaje otac, Chuckyjevo prokletstvo, on ima isto mnogo delova. Boško, ko je po tebi najbolji domaći film? Uf, to je teško pitanje, baš teško pitanje. Pa šta znam, sviđa mi se Lepo selo, Lepo gore, on je dobar. Šta znam koji bih još mogao da... Pun mesec nad Beogradom je isto dobar film. Halo taksi, mislim, ima mnogo, mnogo filmova koje mogu bi da nabrajam do sutra koji su mi dobri filmovi. Baš ne bih mogao da se odlučim koji film je najbolji. Leptirica i variola, Vera, DMMA, pogledaj film Pun mesec nad Beogradom. Isto vrhunski horor, Ružica Sokić, Dragan Bjelogrlić, Boda Ninković, onaj glumac Bakočević, stvarno savršen horor film isto o vampirima. Tako da pogledaj taj film, isto je dobar, dobar horor. Eto, recimo, i za taj film ja mislim da jako malo ljudi zna, a stvarno je savršen horor. Film takođe koji je jako, jako star, ne znam da li je to neko gledao, možda neko od starijih jeste. Film se zove Neka druga žena, to pogledajte ako možete da nađete. Isto savršen domaći film. Priča je dobra, to je film, ne znam, možda iz
70-ih, 80-ih, ali to kako je odrađeno, kako su odglumili Gaga Nikolić, Ljubiša Samardžić, Pera Kralj, stvarno, mislim, glumačka ekipa fenomenalna i film je toliko dobro urađen da bukvalno isto do kraja filma ne možete da saznate ko je izvršio ubistvo, može da se meri sa holivudskim filmovima. Tete sindrom, ja sam taj film pogledao prvi put pre, pa nema ni godinu dana. Dobar je film, ali pogledao sam ga jednom, već drugi put kad sam pustio da ga gledam, nije mi bilo to. Dok, na primjer, ima domaćih filmova koje mogu da gledam bezbroj puta. A Tete sindrom, kažem, to sam pogledao jednom, svidio mi se film, pustio sam ga drugi put mi već nije bio interesantan. Kako da ne znam za film Sveto mesto, naravno da znam, gde sve, sad ne mogu da setim tačno kako se zovu glumci, znam da glumi Aleksandar Berček, gde dolazi sveštenik kad se upokojila ova, eto, ja ne mogu setim kako se zovu ti glumci sada, ali znam, gledao sam da je film i dobar je film. Okej, okay, volim bukvalno te filmove koji, nije mi, sad opet kad gledam horror film, nije meni horror film da mi se pojavljuju čudovišta neka sa dve glave, nešto, zubi neki, to mi je bez veze. Nego da me film bukvalno naježi kad ga gledam, da prođe kroz mene jeza, da ne može da me uplaši, ne znam, čudovišta ako mi se pojavi, to mi je nebuloza. Ali kad ono pustim ton i sve i bukvalno da se naježim od horror filma, a to jedino može taj neki psihološki thriller da uradi, ovi klasični horori, to, kažem, ne može stvarno. A za ovaj film, kažem vam, nađite, nećete moći da ga gledate, možda, kažem, možete neko i moći da ga pogleda, nađite Život i smrt porno bande, pogledajte, samo premotajte scene da vidite šta su ljudi režirali, šta su ljudi snimali, ono je, sačuvaj Bože. Katastrofa je blaga reč za ono. Ja ne znam, stvarno, ja da sam glumac i da me neko pozvao da glumim bilo koga iz tog filma, zahvalio bi se, hvala lepo, nema potrebe. Ne znam koliki da je honorar i tako dalje. Ne bih mogao da glumim. Ni jedan lik ne bih mogao da budem u tom filmu. Ni jedan. Jer ni jedan lik nije normalan u tom filmu. Bukvalno ni jedan. Dobro, Radovan III, to su kultna pozorišna predstava, mislim, to opet kažem, to sam gledao ne znam koliko puta, mislim da sam i na pamet znao celu tu predstavu, ali dugo to nisam gledao. Profesionalca, ne znam da ste gledali pozorišnu predstavu Profesionalac, gde glumi Danilo Bata Stojković, glumi Bogdan Diklić, njih dvojica glume. Bata Stojković je, što je ovamo, Bora Todorović, a Bogdan Diklić je, što je ovamo, Branislav Lečić. Tako da, ako niste pogledali, pogledajte i predstava je super. Baš je dobro odrađena. Pa mislim, dobri su glumci, tako da ne može da bude loš film. Sabirni centar, isto to sam gledao više puta, ali ne bih mogao da ga gledam ponovo, jer mi je već ono postao dosadan. Ali svakako, svi filmovi od Dušana Kovačevića su ono, baš dobri filmovi. Samo opet kažem, zavisi kako ko shvati koji film. Recimo, nekom je Walter Brani Sarajevo glup partizanski film, a recimo da ta radnja nije smeštena u Prvom ili Drugom svetskom ratu, već da je, ne znam, smeštena u Čikagu 20-ih, to bi bio krimi film. Bukvalno krimi film. Tako da neko to gleda kao partizanski film, kao glupost, a u stvari to uopšte nije partizanski film, to je ono, ozbiljan krimić. Kažem, da je ta radnja smeštena 20-ih u Čikagu, ono, bukvalno bi mogao da Bata Živojinović glumi Al Caponea ili nekog
iz neke porodice kriminalaca. Nož, naravno, kako nisam gledao Nož, to je inače, knjigu je pisao Vuk Drašković. Njega nešto ne volim, ali film Nož je jako dobra priča koja je vrlo moguće da je istinita, jer to se dešavalo, da su se uzimala tako deca, pa da su prebacivana u drugu veru i tako dalje. To se nažalost dešavalo kad su se dešavala ta sranja tamo. Tako da je vrlo moguće da je to istina. U Kini čak ima i pivo. Da, u Kinezi su obožavali Batu Živojinovića. On je za njih bio ikona. On kad je išao tamo, ono, bukvalno kao da je došao, ne znam, kao kod nas kad bi došao, ne znam koji glumac, tako su oni njega gledali. Južni vetar, pa šta znam, ja opet kažem, te nove serije, to kriminalci, to evo, ne znam, i Klan, ova serija što sad ide. Moje mišljenje što se tiče ove serije Klan, je, ja mislim da je namera samo da se istorija malo promeni, da ne bude onako kako je stvarno bilo, što se oni tamo pišu da likovi su izmišljeni i tako dalje, međutim, ako pogledate, nisu izmišljeni likovi, tačno možete da prepoznate ko je ko od kriminalaca realnih u tom filmu, ko, naravno, nisu im data imena ovih ljudi stvarno, ali tačno možete da vidite ko tu treba da bude buha, ko je kum, ko je šiptar, ko je legija i tako dalje. I ja mislim da je poenta tog filma samo da se ispriča ta policijska priča kakva je u stvari bila. Ne znam kako se završava ta serija, ali pretpostavljam da će se završiti onako kako su pričali Mile Novaković i svi ovi ostali, a ne onako kako je u stvari stvarno bilo. A da li misliš da serija sa Milicom Pavlović ima veze sa Jelenom Marjanović? Ja nisam video i ne znam koja je to serija, znam da je nešto trebalo da krene, da se snima i tako dalje, ali nemam pojma uopšte da li je to snimljeno, da li je krenula ta serija i kako se zove ta serija. Serija Pevačica. Gotova je serija, to ja nisam ni znao. Pa ako ste pogledali, lako možete da vidite da li ima veze, da li je rađeno zbog toga. A za ovo kažem, za Klan, eto koliko sad što sam skoro video da ide na, ne mogu seti na kom kanalu, bukvalno ja mislim da je to snimljeno da bi se policijska priča potvrdila. Kao između ostalog što je snimljen Boj na Kosovo, pa onda deca uče u školi da je to bilo tako. Kao što je snimljena serija Porodica o Slobodanu Miloševiću i tako dalje, da bi istorija ispala takva kako je to tamo ispričano, to u stvari nema veze, pojavljivali su se ljudi na televiziji, Toma Fila koji je bio tu sve vreme kad se to dešavalo, čovjek kaže da nema veze sa tim. Ljudi koji su radili obezbeđenje Slobodanu Miloševiću se pojavljivali i kažu da nema veze sa tim, ali to je poenta da se nama servira istorija kako nekome odgovara. Tako da, eto, sve to, zna se zašto se šta snima. Evo, nisam Ana ni ja gledao ali baš da pogledam, znači, Pevačica, aj valjda neću da zaboravim. Valjda neću da zaboravim, pa ću baš pogledati neke delove da vidim da li ima veze sa tim, ali čak ja mislim da je negde bilo i rečeno da će se raditi u stvari po toj priči. Koliko se ja sećam da pre nego što je krenulo snimanje, da su oni pričali da će to biti bukvalno po tome rađeno, život pokojne Jelene Marjanović. Kratka serija, možda 10 epizoda. Serija Vratit će se rode.
Ja sam pogledao, nisam gledao komplet seriju, pogledao sam neke epizode. Pa šta znam, meni ono neka izmišljena beogradska priča, Dule Pacov, ne, mislim ono, ok je priča, smešno je, ali ne znam, meni nije nešto što može da mi drži, pažnju nešto preterano puno. Žikinu dinastiju pogledao sam milion puta i ono, bila mi je interesantna i sve to, ali sad već ne bih mogao da je gledam ponovo, jer stvarno sam pogledao sve delove, tako da ok, super je, svaki deo je super, sve je to u redu, ali meni je to više, ne znam, ne bih mogao to sada da sednem i ponovo da gledam. Nema šanse. Serija Jagodići. Čuo sam za tu seriju, ali nisam gledao. Nemam pojma ni o čemu se radi u toj seriji. Čuo sam da je to nešto da su hteli da naprave foru po nekoj stranoj seriji. Da je ta neka priča bila, da su hteli da iskopiraju neku stranu seriju. Ne mogu setim koju, a znam da su tako nešto ljudi pričali. Da, bukvalno Zorice sa tom, da, pokojnom Jelenom napravili su bukvalno sprdnju i zajebanciju. Ja ne znam kako ljude nije sramota, ali dobro, šta da radimo. Nebeska udica, dobar je film, to je ono 99. kad je bilo bombardovanje. Dobar je film, dobra je priča. S tim što ja ne volim te filmove gde na kraju glavni glumac ono pogine, meni su ti filmovi onako malo, upropasti mi bukvalno ceo film. Ceo film je super, sve je u redu, sve je super i na kraju pljas, pogine neko za koga ono, baš nisam očekivao da će da pogine. Ti stvarno svakog ispoštuješ, sve čitaš. Pa, Daniela, trudim se da sve pročitam, ako idu komentari jako brzo, onda stvarno ne mogu da stignem sve da pročitam, ali uglavnom se trudim da pročitam svačije pitanje, jer opet kažem, koja je poenta ako vas ne ispoštujem da vam odgovorim, jer onda, mislim, zašto biste ulazili da me pitate nešto ako ja neću da vas ispoštujem da vam odgovorim na pitanje. Jagodić, mnogo dobra serija, pozdrav za Rijeku. Film Ledina, nisam gledao taj film. Dobar je film ne znam da li ste gledali ili niste, ali verovatno većina vas jeste, Apsolutnih 100 sa Vukom Kostićem, još je ono bio mlad. Srđan Žika Todorović takođe tu glumi, dobar je film, dobra je priča. Baš ono klasična beogradska priča, posle rata, super je priča. Selo Gorija, baba se češlja. Pa ja gledao sam te serije, ali nisam sad ono da sam, ne znam sad ako je to išlo svako večer u 8, da sam ja svako večer u 8 čekao da ta serija počne. Nisam to tako gledao. Nego samo ono, nemam pojma, posle toga na internetu serije, epizodu, pogledam jednu, pa ne znam, pogledam ovu, pa ono, šta znam. Da, Apsolutnih 100 jeste, Marko, super je film, kažem, ko nije pogledao, bilo bi dobro da ga pogleda. Kalkanski krugovi, video sam da ta serija sada ide, koliko sam ja shvatio, ne gledam je, nemam pojma. Crna svadba, nisam gledao, inače znam šta je Crna svadba. Pošto inače tamo u tom kraju gde sam ja rođen, tamo sam čuo da su to ljudi radili. Po meni je to isto boleština i ne, ako je po tome rađena serija, mislim, malo bi mi bilo bez veze da gledam to. Nacionalna klasa, dobro, to je ono... Hanibala, kako nisam, gledao sam Hanibala, kako nisam. I on ima, ja mislim, dva dela, čini mi se.
E, Džeknu, to sam gledao kao dete i bukvalno ne mogu da setim ni jedne replike iz te serije. Ja mislim da je to bila serija, da je i tu bilo nekoliko epizoda, da to nije bio film. Ne mogu da setim ni jedne replike, a znam da sam gledao to i da mi je bilo ono okej, okay, to su ono kao crnogorska neka priča. Da, Daniela, o filmovima, ono, poenta je bila ko je po meni ne najodvratniji, ali najbolesniji film. Tako da, eto, posle možeš da vratiš pa da čuješ. I ako te interesuje da li je stvarno tako, možeš da uđeš i da pogledaš. Gorke plodove, isto opet kažem, nisam ono pratio da sam čekao da, ne znam, ako ide u 8 sati, da u 8 sati to odgledam, ali sam pogledao neke epizode. Pa šta znam, kao neka krimi priča, ništa posebno po meni nije, mislim, prikazan kriminal u principu kakav jeste. Nije predstavljen kao u ovim novim serijama, recimo Južni vetar kako je snimljen, tu ispada da ljudi koji se bave kriminalom imaju sve, postaju gazde, ne znam šta. Dok na primjer ovamo u Gorkim plodovima videli ste izdaja, gde najbolji prijatelj od nekog kriminalca ga na kraju ubije i tako dalje. Prikazano je baš onako kako jeste. Zato se meni ne sviđaju ove nove krimi serije što se snimaju domaći, jer bukvalno kriminal prezentuju kao nešto dobro, kao nešto što je super. Južni vetar stvarno jeste super i film i serija. Dobro je odrađeno, sve je to u redu. Ali, mislim, malo je bez veze prikazivati kriminal na taj način. Jer to u stvari nije tako. Nije to tako, sad otišao si u zatvor, pa sad ti izlaziš iz zatvora, tebe posle zatvora čeka ne znam ko, pa ti gura bukvalno pare u džepove da ti kreneš da nije to tako. Ti kad izađeš iz zatvora, tebe zaborave svi živi, teško da neko hoće da se javi na ulici. Karaula je ono, meni ne znam, smešan film, to sam pogledao jednom ili dva put, nisam ga gledao nešto mnogo. Parada je po meni super film. Dobar je film, dobro je odrađen. Ajde sad, meni je to možda dobro zato što se meni sviđa kakav je glumac Nikola Kojo, pa možda zbog toga mi ono, pošto ja njega volim da gledam, nekome je, na primjer, Parada pederski film, ono, kao kako možeš da gledaš Paradu kao to pederski film, ne znam, po meni, ja nisam nikad doživio taj film tako, već stvarno mi je super film, super priča, ne mogu da kažem ništa loše za taj film. Senke nad Balkanom, to nisam gledao. Ali koliko sam shvatio, Senke nad Balkanom imaju jako dobru priču. Koliko sam mogao da shvatim, jer sam slušao ljude koji su glumili u tom filmu kad su pričali, ima jako dobru priču i krivo mi je što nisam gledao, ali sada ga nešto ponovo, da ga sad nešto vraćam, da gledam, nemam baš nešto ni vremena to da radim. Turneja je dobar film s tim što su tu neke stvari izmišljene, ne neke, mnoge stvari su tu izmišljene. Sergej Trifunović glumi Željka Ražnatovića, tu je prikazano kako je, ne znam, Željko dobio šamar od ne znam koga tamo, naravno, mislim, glupe priče, zato je to jedno, to mi se ne sviđa što se izmišljaju neke stvari, nebitno da li je Željko u pitanju ili opet, znaš, mislim, da izmišljaju gluposti bez veze, jer ima mentola koji poveruju u te priče. Četvrti čovjek je super film, njega sam gledao nekoliko puta, serija Jelenko, ja nemam pojma šta je to. Film klip, to je po meni isto takva budalaština. To je rađeno po nekoj devojčici, odakle beše, da li iz Železnika, da li iz Moštanice, neko mesto pored Beograda gde bukvalno to se dešavalo stvarno, ima scene koje su snimane mobilnim telefonom i to su scene stvarno iz mobilnog telefona gde je snimana ta mala šta je radila u školi. Katastrofa. Užas. Znači, ne znam. Ja ne znam stvarno kako može neko da još napravi film po tome. Nije mi jasno.
Jelenko sa Slavkom Štimcem, stari film. Nisam gledao, stvarno nisam gledao taj film. Mada je meni Slavko Štimac uvijek bio antipatičan. Ne znam, nekako mi je odvratan glumac, ne znam zašto. Mislim da se on meni smučio u onom filmu Underground. Ja mislim da se on meni tu ono smučio, tu mi je imao neku odvratnu scenu, tako da ono, ne znam. Tri palme, to sam gledao, pa nije loš film, onako, okej. Pavle, drago mi je da si ušao i ti. Ti bre, Pavle, stalno menjaš imena. Čas si Vojnović Pavle, čas Pavle Vojnović, pa si nešto imao drugo kako si bio upisan. Ne mogu da povatam ovaj, kako si upisan više. Ovaj, Montevideo, to nisam gledao. Ja sam pogledao, ovaj, možda za neku novu godinu sam slučajno ubo, ali nisam obraćao ni pažnju ovaj, o čemu se ovaj radi. Mislim, skonto sam ja o čemu se radi, šta je tu ono kao... I to, evo i to imate gde su ljudi pronašli dokaze da je to isto izmišljotina jedna, da nema apsolutno veze film sa istinitom pričom. Kako se stvarno sve dešavalo. Eto, i to je ono što ja kažem, kako oni planiraju ovaj, da malo okrenu istoriju i da ispadne nešto ovako, a ne onako. Tako da, eto, to je ono što se meni ne sviđa kod nas. Ma, opet kao Južni vetar, to je posebna priča. Sivi kamion, to sam gledao, ali isto, ja mislim da sam samo jednom pogledao. Okej mi je bio film da ga pogledam tada jednom, ali ništa specijalno što bi me privuklo da ga gledam drugi, treći, četvrti, dok, na primjer, ima filmove koje sam gledao po 5-6 puta. Tomu, ako verujete, još nisam pogledao. Znam da su mnogi koji snimaju za YouTube snimali klipove o tome kako su plakali dok su to gledali, kako ne znam šta. Mislim, stvarno ne znam da li sam plakao kad sam gledao neki film, stvarno ne mogu da se setim. Da li mi je neki film, da me neki film naterao da plače. Baš ne mogu da se setim. Film 1 na 1 jeste super je film, to je isto ono film Beogradska priča iz blokova. Nisam Ana ni Titanic čak kad sam gledao, znam da su i tada svi živi plakali kad je to taj Titanic kad se pojavio i svi kad su gledali, svi su kao plakali zbog tog filma, ovaj, jer je istinita priča, ne znam šta, ali nisam ni tada, stvarno ne znam da li postoji neki film koji mi je naterao suze na oči, ne mogu da setim. Možda i jeste, ali stvarno se ne sećam. Pa nije Titanic dosadan film, dobra je to priča, mislim, ono, okej je film, ali mislim, nije mi za plakanje, ono, mislim, šta da plačem, što su se glumci podavili. Stvarno ne znam. Ali to je valjda zato što volim ovaj malo drugačiji žanr. Da, Biljana, nisam romantičan, zato nisam ovaj plakao. Mrtav Vladan, smešan film, ono po meni ok, fore, nije loš. Šišanje po meni je dobar film. Iako je znam da se zbog tog filma digla neka frka, nešto su, ne mogu da se setim ko je napravio frku zbog tog filma, kao taj film je anti-romski, skinheadi, tamo vamo, ne znam, neka priča, ali ja nisam taj film doživio tako. Opet kažem, sve zavisi kako ko doživi neki film. I toga ima, ali tu su se pojavili neki filmski kritičari koji su, eto, to doživjeli kao anti-romski film. Znam da je bilo i za Lepa sela, Lepo gore, da su i za to neki ovi kritičari našli se bili pametni pa su i za to našli kao to je, ne znam, ovakav film, onakav film, a to u stvari je bio antiratni film koji je bukvalno ono bio protiv tog rata koji se dešavao, oni su to snimali, ima ljudi koji to ne znaju, oni su to snimali u ratnoj zoni, bukvalno bili su u centru dešavanja, mislim možete da slušate čak i glumci kad su pričali o tome da oni nisu imali ni naftu za svoja vozila, pa su noću morali da dovlače naftu, šta su sve radili da bi ovaj snimili taj film, u kakvim uslovima, i onda se nađe neko pametan da kritikuje takve ljude.
Ali dobro. Ne voliš romantiku. Pa nije da ne volim, evo mogu da ti kažem, recimo, ne znam Daniela, da li si gledala film Šetnja po oblacima ili Šetnja među oblake, tako nešto, čini mi se da se zove. Glumi Keanu Reeves, odličan film, baš onako ljubavni, romantičan film. Super, super, super je priča, ali ne mogu da kažem i taj film, i on ima onako malo tužnu priču gde on, ne znam, odlazi tamo, radi se, znam da je priča o nekoj porodici koja ima vinograde i tako dalje, on se zaljubljuje u tu ćerku od vlasnika tih plantaža, pa izbija tu požar, izgore ti vinogradi, on je otišao odatle, pa opet neka je teška priča, ali opet ne mogu kažem da meni to natera suze na oči, bude mi žao toga, ali mislim, to je film, ne mogu da plačem zbog filma. Tako da, eto, to je ono što eto, gledala si. Daniela je gledala. Iva Krstić, Iva, hvala ti što si opet tu. Hvala ti što si podržala rad kanala u vidu donacije. Evo Daniela, druga Daniela je gledala. Stvarno je super film, meni se dopada, ali to je isto stari film, ne znam od kada je taj film. Baš stari film, ali super priča, romantičan. Ljubavni film, ali ne mogu da kažem da ću sada gledam taj film i da ću da plačem dok gledam taj film. Iva, veliki pozdrav za tebe i ako ima još ljudi iz Dubaja koji gledaju. Film Rane, to sam pogledao možda dva puta ako sam pogledao, po meni, ne znam, sad ne bih mogao da sedem da gledam taj film. To je snimljeno po istinitoj priči dva momka iz Beograda, ne mogu da setim kako se zovu ti momci, da ne tražim sada, gde stvarno jesu dva drugara jedan drugog izranjavali, ovaj je prvo upucao njega, pa je onda da bi se pomirili, ovaj je morao da mu vrati metak za metak, pa je Dragojević stvarno po tome snimio tu priču i dobro, on je posle nadodao sve ono gde bos preuzima ta dva klinca da rade za njega, gde se upletu i narkotici koji upropaste u stvari sve živo, što u principu i jeste priča bila 90-ih, gde su ljudi, ono, čim se upletu narkotici, ljudi kad krenu da konzumiraju, gotovo, nema priče. Pa dobro, Olivera nije ceo film po istinitom događaju, ali taj deo, to upucavanje i to kada vraćaju jedan drugom metak za metak, to jeste stvarno, dva drugara su imala problem i morali su da to reše na taj način, tada to su tako rešavali, ako će da se pomire. E da, to za Dušana Pekića, čini mi se, što je glumio Pinkija, za njega kažu da jeste u vojsci svoj život završio zbog narkotika, to je priča. Ne znam da li je istina ili nije, ali kažu da jeste, dok neki kažu da se ugušio u snu, da mu je srce stalo u snu i tako dalje. Ali priča kruži da je za to zaslužan bio, zaslužna bila neka nedozvoljena supstanca, da ne kažem šta sam čuo, verovatno ste i vi čuli iste stvari. Tinejdžerski filmovi, pa sad ne znam koji, ne mogu da se setim ni jednog konkretno tinejdžerskog filma da bi komentarisao, ali šta znam, kažem, ja volim da gledam psihotrilere, horore. Eto, to mi je ono što volim da gledam. Serija Narcos, to je nešto, čini mi se, po Pablo Escobaru rađeno, tako mi se nešto čini. Nisam gledao, ali video sam da je išla ta serija. Mislim, ako ne grešim, mislim da je nešto rađeno to po Pablo Escobaru.
Ali ne volim ja te kriminalne priče, to mi je nekako ono, šta znam, jer mnogo, mnogo izmišljaju, lupetaju, što apsolutno nije istina i onda zato me to smori. Ne mogu da gledam te neke nerealne priče. Mali Budo, odgledao sam, ne sviđa mi se film. Stvarno mi se ne sviđa. Video sam da se snimaju u Munje, ne znam na šta će to ličiti, ali dobro, neka snimaju. Sivi dom, da, savršena serija, nju sam gledao davno i pre možda godinu dana sam ponovo odgledao sve komplet ovaj epizode. Super je, super je priča Sivi dom. Ovaj što se... Meni se sviđa realno ta serija. Baš je dobro odrađena. Nikola Đuričko neće da glumi. Pa ne znam, ja stvarno ne znam na šta će ličiti Munje sad. Kako će to priča biti, šta će tu. Ja znam da je bio, kada su se snimale Munje, Munje taj prvi deo, pošto sada tu snima se drugi deo, znam da je tu bila neka priča da je Cvijanović njih zavrnuo, bio za neke pare. Baš su imali ozbiljan problem, tu je ispala ono frka neka oko para koje su se skupljale za film, pa je nešto to bilo dato Cvijanoviću valjda da on s tim raspolaže, pa je on to potrošio, na šta je potrošio. Ovaj, i to možete da pronađete ako malo budete ovaj čačkali i zagrebali, ovaj naći ćete ovaj te stvari. Znam da je bio veliki problem što se tiče toga i Cvijanović je bio okrivljen za to. Jer tad je on imao neke svoje poroke i oni su njemu našli da daju pare da on raspolaže s njima, ali dobro. Navodno, rađena serija po priči agenta koji su učestvovali na YouTube intervjuju sa njima stare ljudi iz službe, tako da ima istine u Narkosu. Ja to nisam gledao. Lajanje na zvezde sam gledao. Pa ono, tad mi je bio interesantan kad sam ga gledao. To sam gledao, mislim da sam bio osnovna škola kad sam gledao taj film. Tad mi je bio interesantan, a sad ne verujem da bi mi nešto bio preterano zanimljiv. Da, dobro, nema Nebojše Glogovca. A i ovi glumci, oni su sad više i matori. Ja ne znam kako će sada Sergij Trifunović da glumi onog tipa kog je glumio tada, kako će ovaj Boris, kako se preziva, Milivojević da glumi, mislim, Maja Mandžuka isto. Mislim, to su sad sve ljudi, bre, ja ne znam kako oni misle da odglume ponovo to. Ali dobro. Dobar je i domaći film, ko voli domaće filmove, Nataša, ne znam da li ste gledali taj film, stvarno isto super film, taj film sam prvi put gledao u bioskopu. Ovaj, super je film, Leptiricu sam gledao, da, više puta, kako ne, prvi put sam je gledao, ja mislim, još na VHS kaseti. Tako da, ja ne znam da li postoji neki domaći film koji nisam gledao, osim ovih sada novih što se emituju. Kengura sam gledao isto, to je ono priča sa Voždovca, ovaj tamo, bukvalno ja mislim da je svaka scena snimljena u Vojvode Stepe. Ovaj, seriju Ubice moga oca nisam gledao. Ptice koje ne polete, eto, to sam zaboravio, da, to je stvarno film. Eto, taj film možda mi je naterao suze na oči, ali sam baš bio klinac kad sam to gledao. Ovaj, taj film mi je onako bio baš tužan, gde bukvalno, ono, devojčica skoro se izlečila od leukemije, da bi roditelji, ono, vratili je u grad i napravili glupost. Eto, za taj film mogu da kažem da mi je bilo onako baš teško dok sam ga gledao. Ali opet, to kažem zato što mi je, ono, dete bilo u pitanju, pa mi je bilo onako malo, bukvalno, izlečio je deda, sve super, i onda roditelji naprave glupost tako što dete prerano vrate u grad i
dete ponovo dobije, vrati se leukemija. I da, koliko se sećam, Bata Živojinović je ubijen u tom filmu. Besu isto nisam gledao, pa to su opet oni, mislim, te nove serije, ono, ja to stvarno ne mogu da gledam. Ne kažem da nisu dobre, ali jednostavno nisu me privlačile nikada. Da sad nešto pustim i da gledam to. Eto, rekao sam da neću da dužim mnogo, sat vremena sam ispričao. Pogledajte baš za ovaj film što sam rekao, vidjet ćete da definitivno gori film u životu niste videli. Život i smrt porno bande, u životu bolesniji film, ja sam siguran da niko nije gledao. Ono je Sačuvaj Bože. Ne znam da li ćete ga naći negde, evo neki kažu da ga ima na internetu, ja sam pogledao malo pre na YouTube-u, nisam ga pronašao. Tako da, ako neko hoće, eto, čisto pogledajte da vidite kakve boleštine ljudi snimaju, i šta je u stanju ljudski mozak da izrežira. Idem zato što radim večeras, moram malo koliko toliko i da odmorim, nešto ću i da pojedem i posle toga se spremam za posao. U svakom slučaju, budite uz kanal, družimo se, obaveštavaću vas šta se dešava vezano za slučaj Nataše Dalibora, moram i sa njima da se čujem, da vidim šta su uradili na protestu, mada nisu uradili ništa verovatno, tako da, ali ima neke stvari koje sam ja isplanirao i koje su meni na pameti, da se pomogne, prvenstveno da vidim Nataši, pošto je nekako taj Natašin slučaj meni, ne mogu da kažem, lakši za rešavanje, ali definitivno tu je, nema šta, očigledna nepravda, majci oduzeti dete, da se ne ponavljamo, 6 godina, to je katastrofa, tako da vidimo prvo tu šta može, pa onda da vidimo i sa Daliborom šta ćemo i kako ćemo, da... Mislim, ja sam njemu rekao šta on treba da uradi s obzirom šta sve ima, šta mi je sve pokazao, da li će on to da uradi ili neće, ja ne znam, ali definitivno mnoge stvari nije rekao što je trebao da kaže, slike koje posjeduje treba da se odnesu, ja sam mu rekao šta treba se raditi sa tim slikama i to je to. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, vidimo se najverovatnije sutra, budite mi pozdravljeni. Pa se družimo, a vi stisnite svi po jedan like kako bi prešli barem 100 lajkova, jer algoritam je nešto svakako poludeo, pa je prestao da mi gura klipove na YouTube-u. Ja sam i očekivao to, decembar, januar, februar, za nas u Srbiji je katastrofa. YouTube bukvalno kao da nam krije klipove, kao da ne dozvoljava da se vide naši klipovi iz Srbije. Tako da to sam i očekivao da će biti od decembra i eto. Tako je svake godine, pa i ove, ne samo za moj kanal, za svaki kanal u Srbiji. Evo, pogledajte, ljudi koji imaju, ne znam, 150-200 hiljada pratioca, pogledajte koliko pregleda imaju, to je smešno. Jednostavno, ne znam zašto, ali YouTube, kada krene ono decembar, kao da naši klipovi Srbije se sklanjaju sa YouTube-a i guraju se samo ovi drugi. Šta da radimo? Zato uvek spominjem, like, nije teško, da stisnete like, ko se nije subscribe-ovo, stisnite subscribe, zato što vidim u analitici da vas ima koji gledate, a niste subscribe-ovani, stisnite subscribe, ništa vas ne košta, ništa vam neće naplatiti YouTube ako zapratite kanal, a meni ćete pomoći i meni će to puno značiti. Ništa ljudi, pozdravljam vas, pa se vidimo sutra. Ćao, drugari.